rezultati koji su uzeti u subotu, znači već je prošlo koliko 5 dana od uzimanja ovih uzoraka, znači to su rezultati od subote koji su praktično juče obelodanjeni, dostavljeni nama. Od 10 uzetih uzoraka, 2 su neispravna, 8 su ispravna. Neispravni su rezervoar Sarlah i rezervoar Provalija Jedra. Svi uzorci u gradu koji su uzeti su ispravni. Odakle dobija vodu rezervoar Sarlah? Rezervoar Sarlah dobija vodu sa Kavaka. Kakva je voda na Kavaku? Prema analizama koje su rađene. Po ovoj sada zadnjoj analizi ta voda je ispravna, znači govorimo o sirovoj vodi. Premda kada je u pitanju sirova voda, ne treba uzimati te rezultate u obzir, jer samo je bitno ono što se nalazi u gradskoj mreži. Ali znači na vaše pitanje, po ovim rezultatima i Kavak je ispravna. Da li to znači da je voda u gradu koja je uzorkovana ispravna, a ona dolazi iz Sarlaha? To je malo, moram da pitam, nelogično. Pa ima tu verovatno možda i nekih nelogičnosti, ali ja ne bih sada, bar sada u ovom trenutku ne bih hteo da ovo komentarišem. Dogovorili smo se da imamo zajedničke izjave za medije. Znači ono što je činjenica, bar za sada, to je znači da su na svim tačkama u gradu, u mreži, uzorci koji su uzeti da je voda ispravna, a da u rezervoarima nije. Malo je to možda nelogično, ali kažem, ne bih hteo sada da komentarišem, bit će valjda prilike da pravimo analize posle svega ovoga. U ovom trenutku, znači, čini mi se da je najbitnija činjenica da, eto, na svim tačkama u gradu voda se pokazala kao ispravnim, ali uprkos tome i dalje stoji ona zabrana da je voda za piće, znači to je po odluci Zavoda za javno zdravlje, odnosno sanitarnog inspektora. Neispravna, dakle, još uvek važi zabrana. Kada se mogu očekivati, odnosno kada očekujemo nove rezultate? Novi rezultati se očekuju sutra, znači 8. septembra. Očekujemo rezultate od ponedeljka, znači će biti gotovi u, kažem, 8. odnosno u petak. Mi smo nastavili da uzimamo uzorke, znači i utorak i juče i danas, znači bukvalno svaki dan se uzimaju uzorci, oni će sukcesivno biti gotovi. Znači postoji neko pravilo da moraju 3 uzastopne uzorka da budu dobra, da bi se saopštilo građanima da voda jeste za piće.